Sarpijeve punjene paprike. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u ovom receptu. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Imamo pola kilograma mesa, jedan veći luk, jedna šolja kafena, ona veća pirinča koju smo oprali prethodno. Treba nam ovako jedan paradajz ili dva. Treba nam paprike babure. Znači ja imam ovu šerpu, ovdje mogu da stanu tačno 7 paprika, 7 sam i kupio. Znači prvo što ćemo da uradimo je da očistimo ove paprike, znači da izdubimo, da izvadimo ovako semenke. Ovo sve morate da izvadite, ako ne možete prstima, možete koristiti neku kašikicu. Evo ovako, kao što ja to sad radim. Da izdubite ovo sa strane gdje semenke stoje, to je obično gorko. Može da bude i ljuto. I obavezno izvadite semenke. Evo, kao sad što ja to radim. I naravno, posle to operite sve. Operite sve ove paprike. Znači tako uradite svako. Jednom po jednom. Da, što se tiče začina, imamo slatku papriku, mlevenu. Imamo brašno, ovo ćemo da koristimo kao zapršku. Kao za pasulj. Znači ulje, brašno, paprika, to se preliva na kraju, imamo suvi začin i imamo biber. Evo, paprike sam sredio, oprao, sada ću da iseckam luk. Kod nas postoje dve škole. Znači neki živo meso zajedno sa začinom i lukom sve zamešaju i onda tako pune paprike. Tako sam radio i ja, što se tiče pravljenja paprika ili sarmi. Ali meni se više sviđa sa dinstanim, znači ja ću iseckam ovaj luk, da ga propržim, da prodinstam sa mesom i sa pirinčem i onda ćemo tek da punimo ove paprike, znači to je moj način. Nije pogrešno ni onaj prvi način, mada ja mislim da je ovaj način malo ukusniji. Evo, uzet ću jedan tiganj, stavit ću na ringlu, koristit ću hladno ceđeno suncokretovo ulje, vi koristite koje god imate neku biljnu. Mada neki to spremaju i na svinjskoj masti. Ali ja pošto koristim junetinu, glupo bi bilo da koristim svinjsku mast, ovo je halal što se mene tiče. Klasika, da se zagrije ulje, ubacimo luk. Prvo ćemo njega malo da propržimo. Evo, kada je ovaj luk malo požutao i postao staklast, sada ćemo da ubacimo meso. I onda ćemo ovako s ovom vrećem da ga razdvojimo lepo, da ne budu veliki komadi. Kao što ja to sad radim. Malo ćemo to da dinstamo uz mešanje. Naravno smanjite vatru, nemojte na najjače. To ćemo par minuta da dinstamo. Nećemo ništa mnogo. Evo, dok se ovo meso dinsta, sada ćemo da ubacimo i začine. Ja ću ubaciti suvi začin. Ubacit ćemo malo crvene paprike. I pobiberit ćemo to. Vi sve to radite po ukusu. Dodat ćemo malo i peršuna. Znači ja volim malo više bibera da dodam. Sada ćemo ovo da promešamo. I sad možemo komotno u ovu smesu da ubacimo i pirinač. I da nastavimo to da dinstamo, da pržimo. Bez dodavanja vode. Evo ovako. Znači jedno par minuta to da pržimo, dinstamo, evo, nisam dodao nikakvu vodu. Bilo je malo tečnosti u ovom pirinču jer sam ga oprao pre toga. Tako da nećemo dodavati ništa. Ovako ako imate neke grudvice od mesa, to razbite s ovom varjačom. Uzmite, probajte sad ovo slobodno, onako liznite da vidite da li vam je dovoljno slano. Ako vam nije dovoljno slano, vi posolite, pobiberite, dodajte začin koji vi želite. Evo ja ću sad da dodam malo peršuna, to sam zaboravio. I nećemo ovo dugo. Bukvalno par minuta. Ovo moje nije dovoljno slano.
Sad ću dodati malo soli. I što se mene tiče, ovo je gotovo. Sada ćemo da pustimo ovo malo da se prohladi, da ne izgorimo ruke, pa ćemo onda da punimo paprike. Evo, sada ćemo da napunimo ove paprike. Znači, u svaku papriku stavljamo ovaj fil. Zato što će prilikom kuvanja ovaj pirinač da se skuva i da naraste. Ako prepunite ovo, može da vam pukne paprika. Znači, otprilike, evo, stavite ovako. Malo manje od vrha, znači nemojte mnogo da nabijate, onako. Normalno napunite. I sad šta ćemo da uradimo? Sada ćemo da isečemo paradajz. Da napravimo neki čep. Kao što sam ja sad napravio. I da zatvorimo svaku ovu papriku. Ovako sa paradajzom. Kao što sam sad uradio. Ovu šerpu ću sipao sam malo ulja da se ne bi zalepile ove paprike i ređat ćemo ovako paprike jednu po jednu. E sad, neki u ovu smesu sad stave jaje. Ja jaje neću da stavljam. Ne vidim razlog zašto bi to radio, mislim nemam ništa protiv. Znači u ovu već sad smesu ubace jaje, kokošije, onako promešaju i pune papriku. Ja to neću raditi, tako da možda to ima smisla sa onim živim mesom, ali pošto ja to ne koristim taj način, ja neću nikako jaje da stavim. Evo, napunio sam sve paprike, pogledajte, bukvalno nije mi ostalo ništa od fila, apsolutno ništa, sve sam potrošio ovih 7 paprika. Sada ćemo, evo sipat ću malo vode ovdje, da zalijemo ove paprike sa vodom i one idu da se kuvaju na laganoj vatri nekih 50 minuta. Još vode, se kaže da paprike ogreznu. Ne morate skroz do vrha. Evo, dovoljno je ovo, verujte mi. Znači da pređe malo u polovinu. Evo, ovo sam stavio sad na šporet i poklopit ćemo na nekoj srednjoj vatri, narednih 50 minuta se kuva. Znači povremeno, pogledajte da se ne bi paprike zalepile, znači nema mešanja, samo ovako protresete šerpu. Jer mogu paprike da se zalepe, znači protresete šerpu i dodate malo vrele vode, a ako vam voda ispari, znači mogu da vam zagore paprike. Evo, nakon 25 minuta, evo pogledajte paprike kako se lepo kuvaju. Malo ćemo da protresemo. Evo, ja ću dodati još malo vruće vode u ovo i nastavit ćemo da kuvamo. Evo, prošlo je 50 minuta, tačno. Evo, pogledajte, paprika, meka, kuvana. Sad šta ćemo da uradimo? Sad ćemo na trenutak samo ovu šerpu da sklonimo ovako sa strane. Uzet ćemo jedan tiganj ili neku malu šerpicu, stavit ćemo da napravimo zaprašku. Evo ovako. To nije obavezno. Obratite pažnju na to, to je malo teže za želudac. Znači ovo je light varijanta, možete odmah ovako da konzumirate, znači za vas koji imate malo slabiji želudac, dodajte samo u ovo malo paradajz soka. I ostavite jedno 5-6 minuta do 10 još da se kuva sa paradajz sokom. A ja ću sad praviti malo težu varijantu, onu zimsku što se kaže, isto da vam pokažem i to da ne bi snimao isti recept i zimi. I u to ćemo da dodamo ovako malo brašna. Pošto nemam sad trenutno sveže belog luka, stavit ćemo malo ovog u granulama. Ubacit ćemo i to ćemo malo sad da promešamo. Malo da upržimo ovo brašno. Kao kad pravite pasulj. Otprilike. Sada ćemo u to da ubacimo malo slatke paprike. Tu nema prava mera, to radite sve odokativno. Evo ovako. Sad pravimo tu zaprašku. Nema šta tu puno da se prži. Da dodam paradajz sok. Znači ja koristim ovaj italijanski iz Lidla seckani paradajz. Nećemo puno. Dodat ćemo ovako 2
pune kašike. A vi možete da izbegnete, evo 3 kašike sam stavio ovog paradajz soka. Vi možete da izbegnete ovu zapršku, znači možete samo paradajz sok da dodate. Sada ćemo da vratimo ovu papriku i ovaj sos ćemo da prelijemo ovako. Malo sam dodao vode vruće u ovo. Znači još jedno 10 minuta ćemo ovu papriku da kuvamo da se ovaj sos lepo skuva. Evo malo ćemo da zalijemo ovdje. Da se napravi ovaj saft. A vi posle ovu papriku možete da jedete na primjer sa pire krompirom. Zašto da ne? Evo sada ću da ubacim i malo peršuna, seckanog lista peršuna. I nastavit ćemo ovo da kuvamo još 10 minuta. Evo nakon 10 minuta zaboravio sam da dodam soli u ovaj saft, tako da ću malo sada posolim ovo. Nema veze. Bitno da sam provalio. Bio je skroz nestan. Ovaj ručak, što se mene tiče, je gotov. Evo. Samo da uzem neku krpu. Evo pogledajte kako su ispale. Ako vam se svidio ovaj recept, lupite like, komentarišite dole nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Na samom kraju ostavit ću par fotografija da vidite kako je to ispalo u tanjiru. Vidimo se u nekom od sljedećih recepata. Puno pozdrava od Sarpija.